Ma dobro, opušteno, šta? Gdje si sam? Alo, alo? Idemo oni dva mala bodina. Aha. Idu gore malo više. Još više, malo. Dobro je. Zdravo. Idemo ona dva bodina tamo. Alo. Dole. Dobro, dobro. Nefa od uske. Je li, a? Ja što sičem. Uvek je bio. Po pitanju snega. Pitka. Po pitanju snega. Ja, pitka. I kiše. I... Tu pazi rupa. Aha, aha. I tu pazi. Gde nam je najbolje? A ja ću. Je ladno. Osvijaš. Šta je jasno? 8 stupeni. Ono ne menja svoju temperaturu. Hoće li probaš? Hoću ja što. Pa Jurka. Ja. Jo, brate, ovo je vredilo. Ima pola metra, a? Ima, ja što je više. Imamo li mi neku cigaricu? O, kurac, nismo ništa. Ne treba. Eto, i to ti je grej. Pa jasno, pa jasno. Kad si mi